Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski predložio je uspostavljanje formalnog sporazuma sa savezničkim zemljama kako bi se obezbedila kompenzacija Rusije za štetu koju su njene snage izazvale tokom rata. Zelenski, koji kaže da Rusija pokušava da uništi što je više moguće ukrajinske infrastrukture, rekao je da bi takav sporazum pokazao da će zemlje koje planiraju agresivne akcije morati da plate za svoje poteze. Pozivamo zemlje partnere da potpišu multilateralni sporazum i stvore mehanizam koji bi obezbedio da svako koji je pretrpeo štetu od ruskih akcija može dobiti nadoknadu za sve nastale gubitke, rekao je on u online obraćanju. Prema njegovim rečima, prema takvom sporazumu u zemljama potpisnicama, ruska imovina i novac bi bili konfiskovani i usmereni u poseban kompenzacioni fond. To bi bilo pošteno i Rusija bi osetila težinu svake rakete, svake bombe, svake granate koja je pala na nas, rekao je Zelenski. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.